Lav i miš. Dok je lav spavao u hladu, miš mu pretrča preko leđa. Lav se trgnu iz sna i ščepa miša. Zar si ti lud? Pored ovolikog polja ti pretrčavaš preko mene. Šta ćeš sad? Viknu lav. Moćni lave, odgovori miš umiljatim glasom. Priznajem, pogrešio sam. Molim te, oprosti mi. Nikada više neću to učiniti. Ovo će mi biti prvi i posljednji put. Uostalom, pomisli kakva bi to slava bila za lava da ubije miša. Lav se nasmeja i pusti miša. Posle nekoliko dana upada lav u debelu mrežu. Pošto nikako nije mogao da se oslobodi, lav poče glasno da riče. Miš je to čuo i brzo dotrčao. Prepoznao je lava, pa ne gubeći vrijeme poče da grize kanape. Malo po malo mreža se rasplete i lav se oslobodi. Kakve se čudne stvari dešavaju na ovom svetu, reče lav. Ko bi ikada pomislio da miš može da spase lava od smrti?